Neću, neću. Što neću? Neću. Pa eto. Neću, ne snimaj me. Ne, ne snimam. Neću. Što si ljutaj, ne reci. Neću, ja ti da pokažem da ovaj objektiv bolji, neću. Koje to nijedno zvuči, ne kažeš na glas. Uzmi onaj objektiv. I onda će me pitaš da snimamo ponovno. Molim ti, uzmi. Neću. Onaj objektiv. Snimaš me ponovno, neću. Ali ono što su tvoje, svi tvoji, nekako svaki put kad snimamo sa tvojim nešto je mnogo sivo. Nekako kao da nemaš situation. Pa color grading, jesi čula možda za to? A da nisi, ti samo znaš da secneš na dva mesta video i to je to, ne znaš ni boje da uradiš, bravo! Nije to to? Pa evo ti, ja ću da ti namestim, evo. Još ja sam mislila... Evo ti, i šta sad? Prelepo, uvek ti je bio sivi klip, sad ti je super. Ja, moj klip nikad nije siv. Ja kad ga bacim u premijer, ja ga izeditujem da dobije boje ponovo. A tvoji klipovi su mračni. Moji klipovi su mračni. Jesu moji klipovi mračni? Jesu. Nisu. Ajde. Sad ćete da vidite kad treba Jana da edituje. Ne, snima. Ne, idi po onaj objektiv. Ne, neću snimam, neću snimam. Ja vidi kako lepo oblak. Da. Neću da snimam! Neću da snimam. Evo. Neću da snimam, neću. Vidiš što je lijepo, ipak mi se sviđa. I kako je ovako lepše, vidi se sve. Istina, jes lepo, a mi smo ružni. Ma lepo je bre, ga ovako staviš, ga ovo. I sad nam ovo. Tako ćemo. I približimo se ovako. E, a znaš ti znanje, evo vidi kako sam ružna. A dobro, to je retardino. E, i opet sam ružna. Žal mi ovaj put nije do objektiva. Ajde, gledaj kada sviđa mi se. Ne sviđa. Da mi se ne sviđa, ne bih. A što? Pa zato. Ja ti kažem lijepo da ovaj objektiv bolji, ti sad kao prihvataš da hoćeš svoju... Da me snimaš? Jedi govna, neću. Sad mi je lijepo. Da dajem izjavu. Nije zbog tebe. Ajde, sad snimamo bez... Ne bih ja snimala da mi se ne sviđa. Jel možeš malo tamo? Mogu. Jedna noga mi je s polja, jedna je unutra. Mogu da idem. Češ ti sađem napolje bolje? Stani, lepo, ovako lepo. A mogu ja nekako da napravim kod sebe? Ne možeš, pogotovo u stanu. Pogotovo što nema biljke. Pa šta će ti biljke, ja biš ovo da bude, da ne budu biljke. Zelenilo, lepše zelenilo. Ajde, ja ću. Znao sam zato što sam se nervirao. Znao sam zato što imam devojku bilme, da vam objasnim. 18 kad neću imam. Ne, zapalit ću i vama. Objektivi, mrzim objektivi. Danas... Danas ćemo snimiti... Ali kako si imao vazduh? Ali tvoj smeh! Ko kaže do editovanja ne možeš da bude zdrav. To je Ana kriva što imamo muve od tvojeg gleda, celu noć bila otvarna vrata. Što lažeš? Danas ćemo... Krala se da priča bilo tebe kako Ivan Mušić parom. Ja ne mogu, meni se senzor upali kad vidim muvu. Ja imam ovako. Mi se ti kaže mušica simulator. Ma zašto ti kažeš mušica, mušica što kad voziš biciku padne u oko? Muva je ono... Muva za mušice. K'o to još radi? Svima kritikuju. E, Pašće Mrak. Ajde. Pašće Mrak. Pa iskreno, pet sad. Znači uzet ću sve što on nosio, što sam... Budite mi zraću mi viciju. Gaspođice, dođi gaspođice. Mislio smo najveći reto, gdje će su krali, samo će natrej. Ajde da dođe. Smisi. Dođi. Vidimo male mace ovdje. Možda se novorođena mama primi na to. Ajde, donesi ova. Šta bi da donesi? Pa manakricu. Da je donesem? Da. Jo. Biće, dodat će taj ekstra touch u klipu. Lava. Sad snima intro iz početka, samo s mačkom. Hoćeš? Ne. Ajde, možemo što? Hoćemo. Ajde. Aj, žao. Uzmi. Samo pa zime sise. Ćao svi... Ćao svima, moje ime Jana i dobrodošli u moj... Jo, mnogo sam retardirana, mašem posle 3 minuta. Dođi. Nećemo da mučimo, tek si porodila, možda ima osjetljivo sve. Osjetljivo sve, ništa, ponovno radim intro. Nećemo, super je ona i sil. Ono je 10 minuta. Ćao ljudi! Stani. Ćao ljudi! Gde? Ćao svi! Hajde. Ćao svima! Ma beži bre, nećemo više. Nećemo što snimamo nikad.
idem kući, a ja sam kući, i ti kući. Da, danas sam kod Stefana, kao i prethodna dva dana. Pa nije bitno. Pa šta sada kažem? Ne znam što da kažem. Nadamo se. Ja ću umreti od nas. Ju, vidi, kiša krenula, ljudi, kiša krenula. Ajmo da idemo da spavamo, sad pa ćemo posle da snimim. Kako kiša? Kako krenula kiša? Mogamo sad snimimo i... Što snimamo? Dobre, ne moramo. Idemo da snimimo.